Bilo je to ranijih 80-ih. U kancelariju mlade i nadobudne pripravnice, koja već godinama odbija da čita domaću prozu, ušao je akviziter. Ja ne volim akvizitere. Međutim, ovaj čovjek je bio toliko tužan i toliko pokisao iz polja i iznutra i vukao je u kutiji neke kuvare i astrološke priručnike, slikovnice za decu i tako ješte. I imao je jedna sabrana dela u crnom povezu sa zlatnim slovima i to su bila sabrana dela onog pisca koji je napisao Vreme čuda. Toliko sam znala. Zborila sam da kažem, nikad nisam verovala u čuda i u sabrana dela. Za svako čudo, to uporno tvrdim, postoji nekako jednostavno naučno objašnjenje. A što se sabranih dela tiče, mislim da nijedan pravi pisac ne piše sabrane dela, već samo knjige. Koričenje na metar je za sujetne, a sujeta ubija pisca. Ali ja sam tada bila upravo postala vlasnica svojih prvih 20 čekova, bančinih čekova, tako da sam bila kreditno sposobna da ulepšam čoveku dan. Ja sam to prosto morala da uradim i tako sam kupila ta sabrana dela, pošto je to bilo najskuplje što on u kutiji imao. Podnesem knjige kući, počnem da čitam i shvatim da mi se dogodilo još jedno čudo, da posle 20 godina čitanja, zbrda zdola, sistematičnog, svakakvog, na kraju meni mog pisca donese jedan pokisli akviziter. I od onda se Borislav Pekić i ja družimo već više od 30 godina. I to sam zaboravila da kažem, ne volim debele knjige, ali ako me pitate koja je moja knjiga, ja ću uvek da kažem, to je Zlatno runo, iako se radi o hiljadama i hiljadama stranica. Iako Pekić jedini ima svoju policu u mojoj biblioteci, moram da priznam da nisam uvek sa jednakim oduševljenjem dočekivala svaku njegovu novu knjigu. Recimo, sećam se da me je Besnilo bilo na neki način razočaralo. I evo sad nedavno sam opet sticam nekih čudnih okolnosti ponovo pročitala Besnilo i otkrila jednu potpuno novu knjigu, mudru, dalekovidu, jednu opomenu koju je, bojim se, naša generacija propustila da čuje kada je bilo vreme, pošto mi Besnilo trenutno uveliko živimo. I često razmišljam o tome kako smo okruženi tolikim mrtvim piscima koji još uvek pišu i uporno objavljuju, a koliko je Pekić još uvek živ pisac 20 godina pošto je napisao svoju poslednju rečenicu. I vola bih da znam koja je to bila rečenica. Raduje me što Laguna ponovo počinje da objavljuje Pekićeva odabrana dela i što počinje upravo Besnilom, Novim Jerusalimom i ostalima. Raduje me što će izlaziti jedna po jedna, a ne kao sabrana dela. Zbog toga što današnji mladi i nadobudni koji odbijaju da čitaju domaću prozu danas nemaju ni čekove, a nemaju ni dinare. Tako da, eto, vola bih da se njima dogodi neko malo čudo, recimo da zakače Besnilu u samoposluzi.